Naravno da je debata jako bitna po mom mišljenju kako u individualnom razvoju svih njih, tako i što se tiče iznošenja jednog kritičkog mišljenja. Samim tim oni mogu da spoznaju sebe same, svoje mogućnosti i sposobnosti u odnosu na druge ljude. A nakon svega toga se druže i nastavljaju tu svoju, mislim, saradnju, što je najlepše u svemu. Da u formalnom obrazovanju, kroz regularne časove, učenici zapravo ne dobijaju šansu da govore i da vežbaju govorništvo. Ono što radimo na časovima kroz formalno obrazovanje nije baš onako kooperativno učenje kako treba da bude, a ovde ga dobijaju onako in a nutshell, što bismo rekli. Debata je bila mnogo zanimljiva i samim tim smo mi nekako i pokazali sve ono što smo naučili u toku Evropske škole debate, naravno komunikacijske veštine i sve to što i naravno nećemo da odustanemo od vežbanja. Naravno, za sebe mogu da kažem da ću nastaviti da se bavim debatom i da mi se učinila mnogo zanimljivo, naravno i korisnom za budućnost. Bilo je stvarno zanimljivo iskustvo i takođe jako dobra praksa za nas da probamo da koristimo ovo znanje koje smo naučili. Upoznala sam dosta zanimljivih ljudi, dosta novih prijatelja imam. Zadovoljna sam i jako ponosna na sve njih i na sebe, kako smo ovo izneli, pod pritiskom, nešto novo, drugačije, tako da bilo je super i zadovoljna sam. Kao osoba u svom privatnom životu ovo će biti vrlo korisno, jer često se ljudi svađaju bez razloga i ovo je jedan lep način da saznamo kako da se pomirimo. Dobar dan. Dobrodošli na finale Evropske škole debate, koja se ove godine zbog epidemiološke situacije održava online i svima će nam nedostati sigurno neka lepa sala, govornica i to ona po mogućnosti skupštinska sala, ali sigurno sam da nam neće izostati takmičarski duh i znanja. Dobrodošli na susret najboljih i najboljih. Naime, danas se nadmeću dve ekipe, dva tima i to oni koji su već mogli da provere svoju veštinu komuniciranja, govorenja, ali i slušanja. Oni su pokazali i oni su pobednici prethodnih debata na kojima smo se sretali prethodnih sedmica. Dakle, danas mladi debateri i debaterke razmenit će stavove na nekoliko pitanja. Da li digitalno učenje škodi društvenoj dinamici u učionici? Kako uopšte biti motivisan u onim redovnim uslovima rada na koje smo navikli? Kako nove okolnosti utiču na možda osjetljivije grupe u školama? Da li i kakav je odnos prosto prema vršnjačkom nasilju u ovim epidemiološkim okolnostima i prosto većoj napetosti koje smo izloženi? Kako uopšte izgleda povratak u školu? U ovim našim redovima ovde, sem takmičara, imamo i one koji sedaju u te klupe, ne baš sa učenicima, ali ispred njih. Tako da će ovo biti jedna lepa razmena informacija i mislim da će nam svima prijati to priprema za školu. Pa sve u svemu, dobrodošli na razgovor o tome da li online nastava može da zameni tradicionalnu učionicu. Ubeđena sam da ćemo čuti mnogo dobrih argumenta za i protiv. U žiriju danas Anđela Petrović, učiteljica iz Beograda, i Milan Petrović, predsednik organizacije Naučime, programski direktor Unbox Huba inovativnih edukacija. Evo, o Anđeli nekoliko reči. Anđela Petrović je učiteljica u osnovnoj školi Danilo Kiš u Beogradu. Za vreme vanrednog stanja učenicima je držala nastavu na daljinu koja je emitovana upravo na, znamo već, kanalu javnog servisa,
kroz kreativne i zanimljive TV časove, ona je postala jedna od omiljenih TV lica u tom smislu. Udata je, ima i tri dečaka i ona kaže da je to njen najveći uspeh. Sa velikim entuzijazmom prihvatila je poziv da bude danas u žiriju, da bude učesnica u debati, jedna je inače od pobednica konkursa delegacije Evropske unije, oni su heroji. A Milan Petrović, dakle, dobrodošla Anđela, evo i Milana Petrović. Hvala lepo, hvala na pozivu. Biće uživanje, sigurno sam i vama i nama danas. Ne sumnjam. A čućemo vas. Milan Petrović također nam dolazi iz te struke, on je profesor srpskog jezika i književnosti. Osnivač je, kao što rekoh, i programski direktor organizacije Nauči me, koja se bavi inovacijama u obrazovanju, a to je ono što će nam danas biti, ja mislim, glavna tačka debatovanja. Reći ću i ovo, da je na prethodnim, pa i na ovoj, učestvuju srednjoškolci i studenti koji su polaznici Evropske škole debate. Nju već 6 godina organizuje EU Info centar uz podršku delegacije Evropske unije i u saradnji sa debatnom akademskom mrežom Otvorenom komunikacijom. Kroz školu je prošlo 400 već mladih ljudi iz cijele Srbije, 40 gradova je u pitanju, a ove godine imamo 90 koji su se nadmetali i prethodnih nedelja. Oni su pohađali školu u Novom Sadu, Beogradu i Nišu. Mi smo najbolje već slušali, ali nije nam dovoljno. Danas će pobednički timovi sa prethodnih debata, njih 6, da se nadmeću podeljeni u 2 tima, kako to već ide, jedan koji zastupa argumente za, i to online nastavu, a drugi protiv, za tradicionalnu učionicu. Imamo naravno i našeg uvodničara, a ja mislim, ako ste već pratili prethodne debate, znate već ove mlade ljude, možda imamo tu neke fanove već ozbiljne. Uvodničar je Lazar Popović, dolazi iz Beograda. Lazar, ja ću te zamoliti da ti prvi kažeš o sebi nekoliko reči. Vi svi imate već pozamašne biografije, to mene fascinira. Zdravo svima, ja sam Lazar Popović i išao sam u 8. gimnaziju. Ove godine sam upisao Fakultet organizacionih nauka, informatički smer. I ja bih volio sad da već dovedem u debatu tako što ću predstaviti otprilike neke od parametara na kojima će se ova debata u stvari voditi i da predstavim otprilike kakvi će se kleševi i kako će se sukobljavati na kojim tačkama, koji timovi. U suštini, svesni smo da ova pandemija nas naučila da moramo da se prilagođavamo situacijama i da pokušamo da ispravimo neke probleme u trenutnim sistemima, što u normalni sistema života stoji u sistemu obrazovanja, koji svako ima neke svoje probleme na koje smo sada mnogo svesniji u ovom toku pandemije. Stoga moramo da budemo svesni toga da mi treba da se prebacimo u odnosu na problem da bismo mogli da pospešimo kvalitet i održimo određeni kontinualni tok delovanja u društvu. Neke države u kojima je mimo pandemije dosta uspešan ovaj afirmativni, to jest ovaj vid obrazovanja za koji se zalaže afirmativni, to jest prvi tim, jesu Kina, Indija, Južna Koreja i Amerika. Recimo u Kini i u Indiji veliki broj ljudi koji nisu u mogućnosti da pohađaju školu, što zbog udaljenosti, što zbog manjka finansijskih kapaciteta i tako dalje i tako dalje, su prešli, zato što im je država omogućila tako, prešli su na obrazovanje putem internet platforma i na taj način se dosta podigao stepen i količina obrazovanja u tim državama iz razloga što su neki ljudi koji nisu mogli da pristupe višim stupnjem obrazovanja sada uspjeli da pređu na takav način uspeha u životu. S druge strane, svesni smo toga da klasičnu učionicu retko šta može da zameni iz razloga što postoji određeni ambijent i određena atmosfera koju smo svi naviknuti, s kojom smo svi upoznati trenutno. Tako da ovo svakako možda deluje radikalno, ali mi ovdje ne pričamo o tome da klasičnu učionicu treba izbaciti, već afirmativni tim želi da pokaže kako bi možda uvođenjem dominantnog online modela moglo da se odgovori na neke od trenutnih problema u samom sistemu obrazovanja i na taj način da se pospeši kvalitet dok se na druge načine nadomešćuju te, tako kažem, gubici prevazilaženja učionice u nekom, tako kažem, da ona postaje mnogo manje zastupljena u celom toku obrazovanja mladih srednjoškolaca i osnovaca.
Tako da u suštini ništa radikalno nećemo čuti ni iz afirmativnog tima, ni iz negativnog tima, već samo ćemo predstaviti na koji način treba odgovoriti kakvim problemima u školovanju, i to će biti neke od problema kao što je vršnjačko nasilje, kvalitet obrazovanja, kvalitet samog napredovanja i učenja i dinamike učionici, na koji način ljudi koji su uspešniji ili oni koji su manje uspešni od drugih u učenju, u društvenim dinamikama, u školi i tako dalje, mogu bolje da napreduju u kojim situacijama, te ćemo argumentima moći da uporedimo benefite i gubitke jedne i druge strane. Ja smatram da će ovo biti jedna jako uspešna debata, tako da vas očekujem da uživamo se. Hoćemo. Hvala tebi mnogo, Lazare. Da li bi mi rekao u jednoj rečenici, pošto ću zamoliti prosto i sve ostale takmičare, ti si bio uvodničar i odlično zagrejao za samu debatu koja sleduje, u dve rečenice samo nam reci šta je najvažnije iz tvog života do sad, pa onda mogu da pitam i drugi da se predstave. Pa verovatno najvažnije je to da generalno se trudim da učim dosta i da dobijem neke iskustva na razne načine, pa tako i ovo što danas radim, tako i sa strane što se bavim nekim drugim nastavnim aktivnostima, tako neko to smatram da je najvažnije u životu, da ostanem aktivan u stvarima koje me zanimaju. Hvala mnogo. Dakle, bio je to Lazar Popović iz Beograda. Ja ću sada da predstavim i ostale, tačnije uz vašu pomoć, ako ste saglasni. Volela bih da čujemo evo i Pavla Đorđevića, koji dolazi iz Beograda, pre nego što počnemo sa debatovanjem, da čujemo po dve rečenice prosto o vama, vašim životima i iz vaše biografije. Pavle, izvoli. Paži, dobro. Pa, moje ime je Pavle Đorđević, ja imam 17 godina. Idem u savremenu gimnaziju i četvrta sam godina. Bavio sam se glumom 8 godina, snimao sam i bezbrojne serije i filmove i učestvovao sam i u reklami i u predstavama. Bavio sam se sa mnogo sportova, znači trenirao sam dosta toga i generalno slično kao i Lazar pokušavam da svakim danom proširim svoje vidike i naučim nešto novo. Bravo, hvala puno. To je bilo to od mene. Da, Pavle nam dolazi iz savremene gimnazije. Imamo mi tu i nekog mog lokalnog, Milana Galčića, koji dolazi iz Novog Sada. Milane, malo nas ti upoznaj sa svojim životom do sadašnjim. Izvoli, Milane. Moje ime je Milan, dolazim iz Maradika, to je selo kod Inđije, ali trenutno sam na studijama u Novom Sadu. Student sam završene godine ekonomskog fakulteta u Subotici, odeljenju u Novom Sadu, univerzitetu u Novom Sadu, na smeru evropske međunarodne ekonomije i biznis, tako da pitanje vezano za Evropsku uniju mi uopšte nisu strane, što više bavim se njima tokom celog svog visokog školovanja, i to bi bilo to ukratko. Nije loše, nije to ni malo, hvala puno. Uroš Zdravković dolazi iz Soko Banje, ako sam dobro pronašla informacije iz biografije, jer ste vi svi u mnogo mjesta već sada promenili, gde ste išli u srednju, neki od vas studiji i tako dalje. Pa evo da čujemo onda verodostojnije informacije od Uroša. Izvoli. Ćao, ja sam Uroš Zdravković i kao što ste rekli iz Soko Banje sam, međutim trenutno studiram elektronski fakultet u Nišu i član sam studentske organizacije BEST, sa kojom sam radio na brojnim projektima za razvoj mladih, pre svega studenta tehnike, ali i ostalih studenta. To je generalno ukratko o meni. Nije malo, hvala puno. Evo Uroša Živković iz Soko Banje, imamo i iz Leskovca, je li tako? Luka Đorđević dolazi. Luka, reci nam nekoliko reči o sebi. Ćao svima, moje ime je Luka, student sam medicine na Medicinskom fakultetu u Nišu. Inače se bavim aktivizmom, ali volim da radim na sebi i smatram da je neformalno obrazovanje jako važno za generalno za razvoj ličnosti. I to je bilo to o meni. Hvala puno, super. Nama mnogo znači da ipak malo probijemo led, ovako čujemo se pre nego što dobijemo onu strogu formu. Ines Savuljić, inače manje devojaka danas, dominirate momci, ali će Ines da nadomesti kao i Teodora. Ines Savuljić dolazi iz Novog Sada, izvoli Ines. Pre svega, pozdrav svim gledalcima, želim da vam se zahvalim što ste izdvojili vreme da nas pratite. Kao što ste već čuli, ja sam iz Novog Sada, studiram Pravni fakultet Univerziteta Privredna akademija. Posebne oblasti mog interesovanja su sprečavanje nasilja u porodici, kao i pojave uzroka femicida. Zalažem se za rodnu ravnopravnost i žensko preduzetništvo i također jedna od oblasti interesovanja su integracije Republike Srbije ka Evropskoj uniji i nadam se da ćete uživati u našoj debati.
Ja sam sigurna da hoće. Hvala puno, Ines. Poslednja, ne manje važna, Teodora Arsenović dolazi iz Beograda, svi se javljaju iz svog doma, a eto nas svih na jednom mestu. Teodora, molim te, približi nam prosto najvažnije neke stavke iz svog života. Zdravo svima, ja sam Teodora Arsenović, završila sam ove godine prvu Beogradsku gimnaziju i upisala Fakultet političkih nauka na međunarodnom smeru. Aktivna sam volonterka Crvenog krsta i najaktivnija sam u programu borbe i prevencija trgovine ljudima, a također sam i odnedavno članica studentske organizacije ISEC. Odlične biografije svih vas, uživat ćemo slušajući kako ste vešti u argumentovanju. Hvala na upoznavanju, upoznali ste, čuli ko su i odakle dolaze ovi mladi ljudi, vrlo već spremni i vrlo dobre veštine komuniciranja. Vama hvala koji nas gledate. Ono što je važno i što treba da znate jeste da ste i vi tu bitna karika u glasanju. Mi osim članova žirija o kojima smo takođe imali priliku da čujemo ponešto, vrednovaćemo i vaš glas. Bitno je da pratite ovu debatu, navijete za svoje drugare, ali ne samo za drugare. Bilo bi idealno kada biste zaista razmišljali o tome ko najveštije zastupa i brani argumente. Znate i sami da oni nemaju nužno svi baš taj stav koji brane, oni prosto dodeljene su im te uloge i zato je bitno da ocenimo i mi i žiri kakva je njihova veština komuniciranja i branjenja tih stavova. Pa eto, bitno je pitanje da li online učenje može da zameni tradicionalnu učionicu, kako će izgledati polazak u školu. Stvarno, mnogi brojni pedagozi traže odgovore na ta pitanja, ali tražit ćemo ih mi danas, pa vas ja sve pitam jeste li spremni za kritičko razmišljanje i malo nadmetanje u rečima. Vidim da takmičari i takmičarke jesu. Svako od vas, podsjećam, imaće po 3 minuta, ja ću spremno da vam merim vreme. Prvi i poslednji minut ne sme da se prekida. Međutim, ovaj središnji minut ja pratim lepo, možete da podignete ruku i ja ću onda da zamolim onoga ili onu koji govore da ustupe reči i dozvole da postavite pitanja, mada ukoliko to neko ne želi, ne možemo da ih natiramo. Dakle, u vašim komentarima ispod ovog live snimka možete da postavljate, možete vi da postavljate pitanje ili komentare, ali najbolje je da u stvari ostavljate glasove za afirmativni ili negativni tim koji zastupa online nastavu ili koji je za tradicionalan način učenja. Srećno svima, evo, čuli smo uvodničara, Lazar Popović nam je otvorio, umesto mene je ispričao da ja ne moram jer je on to veštije, bolje i potkovanije znanjem, a ako ste spremni, krećemo na debatovanje. Dobro, zna ko je prva, Ines Savuljić će da nam prenese stav afirmativnog tima. Ines, neke sa srećom, izvoli. Hvala, Milice. Ono što bih pre samog glavnog izlaganja htjela da vam kažem jeste da se moj tim i ja zalažemo za online nastavu. Pre svega to nije samo socijalizacija i deca je bitna. Dakle, online nastava ima svoje prednosti u odnosu na nastavu koja je u učionici. Kao što svi znamo, danas se živi brzim načinom života, roditelji rade i s obzirom da deca pohađaju nastavu u učionici, roditelji nekada nemaju toliko vremena da se posvete svojoj deci. A smatram da je porodica osnovna ćelija društva, tako da ukoliko bismo imali online nastavu, mislim da bi deca provodila više vremena sa svojim roditeljima i da bi roditelji bili upućeni više u živote svoje dece, a samim tim i u nastavu, i da bi na taj način online nastava doprinela kvalitetu samih porodičnih odnosa. Prošli. Još jedan od bitnih argumenata jeste socijalni moment. Kao što i svi znate, knjige, sveske, školski pribor, sve to iziskuje određene financije. Ukoliko bi se nastava pohađala online, deca bi imale knjige u PDF formatu, koristili bismo Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, samim tim bi deca dosta u ranijem uzrastu radila na svom informatičkom obrazovanju. Izvini, da li želiš da dozvoliš Luki da postavi pitanje? Ne, hvala. Nastavi, izvoli. Ono što bih još naglasila jeste da sam taj socijalni moment jeste bitan i za roditelje i za decu.
Sljedeći argument na koji bih prešla jeste da je bitna kontrola nastave. Na koji način kontrola nastave jeste što bi nastava ostala snimljena? Mi bismo imali nastavu nastavljenu koju bi predavali naravno učitelji i nastavnici, odnosno prosvetni kadar, i na taj način bi bili povezani roditelji i nastavni kadar škole. Samim tim, kao što sam već pomenula, roditelji bi bili upućeni u nastavu i na bolji način bi i sami roditelji i prosvetni kadar mogli da prepoznaju kvalitete i kapacitete svog deteta i možda da li su deca više talentovana za prirodne ili društvene nauke, s obzirom da bi deca dosta radila sama na sebi, samim tim jer je online predavanje. Mogle bi više puta da ponove upravo tu nastavljenu nastavu i na taj način bi se deca bolje pronašla, a samim tim bi roditelji više mogli da rade sa svojom decom. Ono što je također bitno kada govorimo o samoj online nastavi jeste da imamo predele u samoj Srbiji kada prosto su takvi vremenski uslovi da deca ne mogu da pohađaju nastavu, kao što je Sjenica kada zapada snijeg, dakle deca ne mogu da pohađaju nastavu, upravo ukoliko bi imali online nastavu, ta deca ne bi jednog momenta bila uskraćena da je pohađaju. Pandemija COVID-19 nam je pokazala da upravo online nastava je moguće da se izvodi u situacijama, dakle, kada je to prosto otežano. I ono što bih za kraj voljela da naglasim jeste da socijalizacija dece je izuzetno bitna i mi se zalažemo i za socijalizaciju, jer će deca imati više vremena za van nastavne aktivnosti, za sport. A sport znate da je jako važan u tim nekim prvim godinama osnovne škole. I ne smorim da ti se zahvalim. Da se deca zalažu i hvala vam puno. Hvala tebi, bila si odlična. Možemo da pređemo i na sledeće argumentovanje. Jako nas zanima šta ima da kaže Milan Galčić iz suprotnog tima. Zašto ipak tradicija učionica? Tradicionalna učionica. Izvoli Milane i srećno. Svedoci smo da tehnološki razvoj neminovno menja naš život virtualizujući ga i digitalizujući ga, odnosno izmeštajući iz realnog vremena u virtualno vreme, ali u dobu pandemije vidjeli smo da neke tradicionalne, odnosno uzgred rečeno, uslovno rečeno, primitivne metode su zapravo neefikasne, jer nošenje platnene maske, pored svih tehnoloških dostignuća, bilo je neefikasnije u suzbijanju širenja virusa, pa tako je i fizičko prisustvo đaka u učionicama verovatno mnogo efikasnije. Iako je afirmativni tim izneo tvrdnje koje govore da bi se smanjile nejednakosti između đaka, ona može da ignoriše činjenicu da deca ne dolaze iz istih porodica, odnosno iz porodica dakle dolaze imaju različite dohodnu pozadinu. Naime, deca iako vas prelaze u virtualne učionice, ne beže od sveta u kome žive, odnosno u okviru svojih domova i dalje ostaju problemi sa kojima se svakodnevno suočavaju. Pogotovo je ovo važno uzimajući u obzir siromašnu decu. Prošao je minut. Jaz između bogate i siromašne dece postoji, odnosno na način usvajanja znanja postoji svakako. Istraživanje iz 2018. godine u Velikoj Britaniji pokazala su da deca iz siromašnih porodica usvajaju dva puta manje znanja, osnovnih znanja iz matematike i engleskog nego bogata deca, šta više istraživanja koja su sprovedena u okviru sprovođenja nastave u Americi tokom COVID pandemije pokazala su da je učešće u nastavi siromašne dece znatno niže i da se jaz proširio. Gde možemo tražiti te razloge? Te razloge možemo tražiti u tome da nemaju sve porodice podjednak pristup računarima. Statistika kaže da 10% dece uzrasta od 3 do 19 godina u Sjedinjenim Državama nema uopšte pristup računarima, što znatno može otežavati ili ukoliko ih ima, dele ih sa svojim roditeljima ili sa svojim braćima ili sestrama. Deca iz siromašnih porodica takođe nemaju dovoljno prostora, jer sobe dele sa svojim mlađim braćom ili starijim braćom i sestrama, što bi značilo da u doba nastave može biti bučno i da jednostavno nemaju uslove da pravilno prate nastavu. Sa druge strane, nastavljeni materijal možda neće moći da gledaju, ili eseje možda neće, ili prezentacije moći da napišu, jer neće imati pristup svom računaru. Takođe, jedan od osnovnih razloga koje možemo navesti jeste veća izloženost nasilju u porodici, jer škole često predstavljaju utočište, sigurno kuću maltene za decu koja beže od toga. Iako bi se možda rešio ili smanjio problem vršnjačkog nasilja, deca koja su izložena od nasilja u porodici bi dalje ostala na tome. Takođe možemo iznositi još nekoliko argumenta koja mogu dovesti do
značajnih nejednakosti, a to su da će starija deca morati da se kod kuće bave mlađom decom, jer roditelji će ili raditi ili neće jednostavno moći da im pomogu. To je to. Hvala puno, odlično u pravom trenutku što se vremena tiče. Milan Galčić iznao argumente negativnog tima. Iz afirmativnog tima idemo do Uroša Živkovića, koji će da nam kaže zašto je ipak online nastava nešto što je bolje. Dakle, zastupa argumentaciju afirmativnog tima za online nastavu. Izvoli, Uroša, i srećno. Najprije bih želeo da ponovim još ono što je Ines rekla, da mi nismo u potpunosti za ukidanje uživo, predavanje uživo, već smo za reformu ovog sistema za kojeg smatramo da nije dovoljno dobar, odnosno da je zastareo. I smatramo da postoje mnoge prednosti online sistema. Pre svega zato što u ovom sadašnjem sistemu učenici koji odu na predavanje ne isprate uvek sve celo predavanje. Nekim učenicima je potrebno više puta ponoviti, odnosno odslušati više puta jedno isto predavanje. I mi smatramo da ovaj naš sistem kojim bi ta predavanja bila snimljena i kasnije bi učenici mogli da isprate sva ta predavanja, da bi ta predavanja mnogo popravila način obrazovanja studenata, zato što ukoliko studenti recimo ili učenici nisu u mogućnosti da prisustvuju nekim predavanjima, bilo zbog bolesti ili zbog nekih drugih iz nekih drugih razloga, ti učenici bi mogli ta predavanja naknadno da pogledaju, možda više puta da pregledaju. Takođe, ova predavanja daju mnogo više vremena profesorima, zato što profesori... Proše, da li želiš da pustiš Teodori da ti postavi pitanje ili nastavljaš? Pa nastavio bih da završim sa argumentacijom, onda na kraju koliko bude bilo vremena dozvoliš. U svakom slučaju, kao što sam rekao, profesori mnogo vremena provode predavajući jednu istu stvar različitim odeljenjima, jer kvaliteta njihovog predavanja se dosta razlikuje u zavisnosti od njihove koncentracije ili mogućnosti predavanja. Ovako bi imali unapred snimljena predavanja koja bi učenici mogli da gledaju i tu bi mi takođe mogli da kontrolišemo šta je tu bilo predavano, odnosno taj materijal koji su oni snimili. Takođe, recimo, tu bi mogli da snime neki materijal na neki inovativni način, recimo... Uroše, da li bi želao Luki da dozvoliš da ti postavi pitanje? Samo da završim koliko bude bilo vremena. Mogli bi profesori da snime na neki animirani način, recimo za mlađu generaciju putem recimo crtanih filmova ili nečega sličnog. I takođe bih želao samo da naglasim za kraj da ovaj naš sistem koji mi predlažemo već postoji i koristi se u IT industriji, odnosno u programerima, kod programera koji tako mahom uče, a podsjetit ću vas da je IT industrija trenutno jedna od najjačih i vodećih industrija u svetu i taj sistem se već uspešno koristi kod njih. Evo sad mogu da dam vremena za jedno pitanje, ukoliko ima vremena. Teodori ili Luki, oboje su hteli. Teodora pitala je prvo. Izvoli, Teodora. Hvala. Uroše, spomenula si da će predavanje moći da budu snimljeni, je li tako? Da li će se onda to, da kažem, u dužem planu, to je u dugoročnom planu, značiti da će biti mnogo manje potrebe za profesorima, odnosno da će biti mnogo manje potrebe za njima, da će da im se smanje sati koji rade, da li može da dođe do smanjenja plata i slično. Kako misliš da to može da utiče na ovu situaciju? Hvala na pitanju, to je prednost kod profesora, zato što će oni imati više vremena i moći će recimo da naprave manje grupe studenta gde će moći da rade sa nekim manjim grupama, onako individualni pristup, tako da smatram da je to bonus za profesore i za studente, naravno. Mi smo to manu u okviru vremena, isteklo je vreme, Uroše, predviđeno za tvoje iznošenje argumentacije, mislim da si uspešno, ali ja nisam žiri, ja sam tu zapravo sve vas, da, što bi rekli, volim podjednako i bodrim, ali je zaista bilo zanimljivo i dinamično, pa hvala i Teodori. Čuli smo Uroša Živkovića, sada se opet vraćamo u suprotni tim, idemo do Teodore Arsenović. Teodora je imala priliku, evo, da prekinu Uroša, postavimo pitanje, pa da čujemo sada tvoju argumentaciju. Vreme kreće sad, izvoli.
Po podacima koje je dobilo istraživanje u Ministarstvu unutrašnjih poslova, 51,6% dece prijavilo su bar jednom bili žrtve nasilja, to je sajda nasilja, dok je po UNICEF-u 65% dece prijavilo su bar jednom bili žrtve vršnjačkog nasilja u školi. Mi smatramo da ukoliko se deca stave u online prostor, odnosno u dominantno online učionicu, će se ovaj broj povećati. Znači da će se povećati broj nasilnika, da će se povećati učestalost i žestina nasilja. Znači, zato što deca će se znatno manje viđati nego što bi se viđali u klasičnoj učionici. I zbog toga će mnogo sporije i teže formirati neke međuljudske odnose, odnosno prijateljstva, i to može dovesti do manjka saosećanja i empatije koju oni osjećaju jedni prema drugima, ali i do manjka razumijevanja koju oni imaju jedni prema drugima. Ovo je bitno zato što ljudi imaju tendenciju da sude o drugima na osnovu nekih prvih utisaka, možda profila na društvenim mrežama i slično. Ja verujem da nije mali broj vas koji je bio u situaciji da možda ne gotivi nekog, da kažem, na prvi, na prvi utisak, ili koliko da neko njega ne voli zato kad ne upozna bolje. U online učionici njima će se biti znatno smanjen taj prostor u kojem će oni moći da upoznaju jedne druge. Naravno, i u sadašnjim odeljenjima ne vlada uvek harmonije i nije uvek sve savršeno, ne druže se svi sa svima, ali oni provode 8, odnosno 4 godine zajedno i u tom periodu će oni imati mnogo više prilike da prosto razviju neke međuljudske odnose, da razviju neko osnovno ljudsko poštovanje i razumijevanje jedno za drugim, a ovo je jako bitno za prevenciju prosto nasilja. Takođe, nasilnici neće svaki dan videti svoje žrtve, što može da uzrokuje tome da oni imaju mnogo manje osjećaj krivice, ali i da ne vide posledice na koje ostavlja njihovo ponašanje. Znači, prosto neće moći direktno da vide kakav bol i koliko je, kakav bol prave i koliko oni zapravo, koliko njihovo ponašanje je problematično. Takođe, jako bitna stvar kod cyber nasilja, što ljudi mogu da se kriju iza lažnih profila, što ima taj osjećaj hrabrosti i prosto smanjenje osjećaja odgovornosti za ono što pišu. Imamo primjer svakodnevni gde prosto vidimo kako slavnim ličnostima oni dobijaju svaki dan hiljade komentari i poruka sa jako eksplicitnim negativnim sadržajem, a većina njih, kada bi srele te iste osobe uživo, ne bi imale šta da im kažu. Takođe, jako bitna stvar je što samo jedan od desetoro dece koji pate, to jest koji prolaze kroz vršnjačko nasilje, će to da prijave osobi koji veruju. Prednost tradicionalne učionice, odnosno tradicionalne škole, što mi tu imamo uživo, učitelje, nastavnike i profesore, koji su prvo edukovani, prošli su treninge, imaju godine iskustva i oni mogu automatski odmah da primete da li se menja dinamika odeljenja, da li se neko dete ili grupa dece, da kažem, izopštava i isključuje, i mogu blagovremeno da reaguju, što je jako, jako bitno. Zato što mogu odmah da primete, mogu da prijave i reše taj problem, takođe i deca to mogu da prijave i prosto mnogo je lakše to primetiti u odnosu na neko cyber okruženje. I samo još jedna stvar, jako je bitno da oni i ono malo vremena što će da provedu zajedno, oni će da budu najviše sa ljudima koji im odgovaraju, a i za njihovu budućnost, za fakultet i posao, jako je bitno da oni naviknu da rade s ljudima koji im ne odgovaraju. Naravno, to ne znači da treba da budu s ljudima s kojima se ne... Dobro, moram da te prekinem, pošto sam dopustila još koji sekundu svoju ruku, ali je prosto da bi bilo fair prema svima. Hvala puno na ovom zanimljivom izlaganju. Mi naravno odlazimo i do tima koji je za i to onaj nastavu, da čujemo šta kaže Pavle Đorđević, s kakvim argumentima on raspolaže. Izvoli, evo kreće vreme, srećno. Pa ovako, ja bih prvo hteo da kažem da ću ja izneti dva argumenta za koje smatram da niko nije obratio pažnju. Prvi argument je personalizacija učenja i organizovanje vremena kod učenika. Koja je poenta? Vi kad imate online nastavu, kao što su moje kolege pre mene već pomenuli, vi ne morate da budete prisutni na času u 8:15, možete da budete prisutni u 9:15 ili u 10 ili uveče. Možete, stoga vi možete da organizujete svoje vreme, zato što će ti časovi biti snimljeni. To znači da vi možete da učite u vreme kada vama najviše odgovara. Mnoga deca dođu ujutru u školu, jednostavno ne mogu dovoljno da se koncentrišu jer se nisu razbudili, ne odgovara jednostavno njihovom mozgu i telu da uče u to vreme. Ali ako vi imate snimljene časove koji su uvek istog kvaliteta, deca mogu da biraju kada će koji čas da pogledaju i kada će zapravo da posvete svoje vreme učenju.
ostatak tog svog vremena, takođe onda mogu više da organizuju zato što im ništa nije fiksno poput škole, jer vi onda u školu morate... Da li želiš da dozvoliš Luki da ti postavi pitanje? Malo kasnije dozvoli se sigurno, nije problem, samo da završim s ovim prvim argumentom. E sada, šta je onda poenta? Poenta je da to ostalo vreme koje deca imaju pored škole, pošto vama je inače škola fiksirana od 8, da kažemo, do 2. Ovako, kada možete da raspolažete s tim vremenom, mnogo je lakše. E sad, doću kasnije do impakta tog argumenta, ali hajde da prvo primim pitanje. Evo, izvoli, Luka, je li tako? Imaš priliku da postaviš pitanje, Pavlo. Samo da pitam, zar ne smatraš da je bitno da deca imaju priliku da rade po određenom rasporedu da bi razvijeli taj vid discipline? Jer kad oni budu išli na posao, zar će oni raditi kad im se radi ili će raditi po određenom vremenu rasporedu koji više odgovara svima i društvu u celini? Izvali, Pavle. To je jako dobro pitanje i odgovor na to pitanje ćete dobiti zapravo u sledećem argumentu koji je povezan s prvim argumentom. Evo još minuto. Završim. Impakt ovog argumenta, prvog argumenta je zapravo mi razvijamo neku samostalnost kod dece. Kasnije kada oni odrastu, znači kako da organizuju svoje vreme, što je jako bitno. Kada su deca mala, oni imaju roditelji koji im govore ok, sada moraš da se probudiš i ideš u školu. Sada moraš ovo, sada moraš ono. Ovako deca mogu da organizuju sama svoje vreme i da razviju tu samostalnost za kasniji život. Drugi argument, bit ću vrlo brz, jeste promjena mentaliteta. Ne treba da teramo decu da rade ono što ne žele. Umjesto da deca trpe da budu u društvu u kojem se ne sviđa, deca treba da nauče da biraju svoje društvo. Grupe od 30 ljudi u učionici nisu prirodne. Niko nikada neće da se slaže sa 30 ljudi, već sa nekim manjim brojem. I zato smatramo da je online učenje mnogo kvalitetnije i fleksibilnije, tačnije ima neke veće benefite. U dečijoj je prirodi da se deca igraju međusobno, tako da ne verujemo da će izostati mnogo socijalnog aspekta, jer odmah posle te kvalitetne nastave koje su oni imali online kada njima odgovara, otići će u park da se druže sa drugarima koji njima odgovaraju takođe. S time učimo decu i menjamo mentalitet da biraju stvari koje žele u životu i budu zadovoljni. Hvala. Hvala mnogo. Ovo je bio poslednji govornik tima koji se zalaže za online nastavu. A Luka Đorđević, koji je imao priliku više puta postaviti pitanje, ali jednom ga zapravo i postavi više puta je želao, Luka će biti poslednji koji će da kaže da je ipak redovna nastava i tradicija učionica ono što je bolje za učenike. Pa evo Luka i tebi da poželim sreću i da krenem sa merenjem vremena. Izvoli. Dakle, kao sumirajući govornik svog tima, smatram da je moj tim dao idealan odgovor na pitanje zašto je naš mehanizam bolji. Mi nudimo deci mehanizam učenja, veština i kontakta sa predavačima, bolje integraciju u društvo i rad u zajednici. Nudimo deci da uče kroz druženje i kroz igru kao što su to i do sada radili. A taj socijalni kontakt u ovom modernom društvu gde sve više i više pričamo o modernizaciji, o tehnologiji koja napreduje, je jako bitan i bitno je za decu da imaju priliku da vide kako socijalna sredina zapravo funkcioniše, da nije sve onako kako se vidi online, da nije život samo ono na društvenim mrežama. I zato smatramo da je taj aspekt života dece kroz školovanje jako bitan i samo kroz tradicionalno školovanje se neguje na pravilan način. Tim koji je, naš supernički tim je ponudio mehanizam koji u teoriji može dobro da funkcioniše, ali ima mnogo, mnogo mana. Ko će da čuva tu decu? Ko će udžbenike? Šta ćemo sa industrijom koja proizvodi udžbenike? Šta ćemo sa profesorima? Ako je jednom snimljena lekcija, zašto bi je snimali svake godine? Šta ćemo sa profesorima koji će onda izgubiti posao zbog toga što su već snimili tu lekciju i zašto bi nastavili sa snimanjem? Onda problemi online nasilja, problemi koji se javljaju kod dece zdravstvene prirode. Dolazimo do toga da deca razvijaju u sve većoj meri zavisnost od tehnologije, zavisnost od društvenih mreža. Javlja se anksioznost kod dece u sve ranijem periodu. Dolazi do razvoja depresije, a čak se može javiti i agresivnost. Javljaju se poremeće i sna. Deca sve više koriste telefon i razvijaju tu zavisnost i stvaraju sebi
ogromne, ogromne zdravstvene probleme za koje društvo još uvek nije spremno da, da se bori sa njima. Zato naš sistem kroz tradicionalno školovanje nudi deci priliku da zapravo uče kako društvo pravilno funkcioniše. Samo bih želeo da naglasim da mi stvarno smatramo da online školovanje može biti koristan pomoćni mehanizam našem tradicionalnom sistemu. Mi možemo implementirati online učenje kao dodatni mehanizam poboljšanja našeg sistema edukacije, ali svakako smatramo da online učenje definitivno ne može zameniti tradicionalno školovanje i da deca svakako treba da idu u škole i da tamo uče kroz igru i u realnom svetu gde i zapravo žive. Hvala. Ne, hvala vama svima, hvala puno Luka što si ispoštovao vreme, hvala vam što ste bili interaktivni, dakle i slušali i govorili i javljali se za reč. Čuli smo stavove afirmativnog tima koji su izneli Ines Uroš i Pavle, negativnog tima Milan, Teodora i Luka, dakle prvi tim za online nastavu, dok učenje u tradicionalnoj učionici ipak zagovara negativni tim. Dok čekamo da se Anđela i Milan kao članovi žirija smisle, zapišu i izanaliziraju, ja ću eto malo da, dok se tako sabiraju utisci i oni zapravo moraju da ocene veštinu debatovanja, podsjetiti i sve one koji nas gledaju da i dalje mogu da glasaju za bolji tim, da ocenjuju kako ste bili uspešni u tom argumentovanju, dakle u komentarima ispod ovog našeg live videa. Može i koja reč, evo, iz istorije debatovanja, nekako svaki put smo to radili pa ćemo i sad. Podsjetit ću da su antropolozi tvrdili da još u ono vreme dok su ljudi živeli u skupinama plemenima, zapravo najugledniji su bili oni koji su, naravno, se isticali govorim veštinama, kao vi sada. Pošto bi okupljenima ispričali priču, usledila bi neka pitanja, odgovori, osporavanja i slaganja. Dakle, debata. Eto, to mi sada radimo. Takođe, istoričari kažu da su nekako prvobitna komunikacija praljudi okupljenih oko vatre i hrane jeste u stvari početak onoga što znamo danas kao debatu. Debata doživljava svoje razne forme u savremenom dobu. Da se dotaknemo malo i ovog online sveta o kojem smo govorili, tek tu imamo raznorazne oblike, imamo čuvene TEDx sa više milionskom publikom, gde nakon toga, evo ja vam želim da neko od vas stigne do takvih formi, nakon toga milioni ono, pratilaca, uspesi silni i ja verujem da često taj moment prati onaj materijalni moment. Tako da, eto, TEDx nije vam loš san, na primer. Možete o tome da razmišljate, razvijanjem tehnologije, posebno medija, prosto su razgovori o bitnim temama dobijali na značaju. Širi auditorijum, veći samim tim i utica, i znamo za čuvene debate političara u Americi, verovali ili ne, pošto mi nemamo baš takvu kulturu tog debatovanja, nažalost, meni je žao, u formi LTV debate, što je u Americi vrlo važno i to značajno može, recimo, da pomogne, ali i odmogne nekom političkom kandidatu. Dakle, to je nešto što bismo još morali da vežbamo, takođe gledam u vas, ko zna, možda ste vi budući, ali zapravo odlični poštovaoci to govori, veštine komuniciranja, što znate već da podrazumeva i slušanje drugog. Eto, možda gledamo stvarno u buduće i TV debatere. Inače su stručnjaci izračunali da je nakon izuma televizora bilo potrebno 7 godina da taj medij osvoji auditorijum od 50 miliona ljudi. Sad to sve brže ide kad internet tu i skoro je osnovni alat u komunikaciji, osvajanje tog broja je pitanje broja sati ili tako nešto. Dakle, najvažnija stvar, i tu ću da završim priču, a to je, reklo bi se, i suština debate, kao u ostalom i svake komunikacije, jeste priča, i to dobra priča. Ako je imaš, umeš da je ispričaš, već si u prednosti. Mi smo danas čuli dobre priče. Zamolit ću žiri da obrazloži svoju odluku. Jeste spremni, Anđela, Milane, je li vam bilo uzbudljivo? Nadam se da jeste. Anđela, mogu li vama da prepustim reč da vi budete prva koja će biti svoj olog? Može. Najpre da pozdravim društvo, studente i srednjoškolce.
Na početku sam čula da su oni dobili uloge koju će stranu zastupati i braniti. Ja zaista ni u jednom momentu nisam mogla da zaključim da je njima uloga bila dodeljena, zato što su onako verodostojno branili svoje teze. A ono što me posebno raduje je da sama pomisao o debatama nekako usmerava na društvene nauke, na pravne, političke. Međutim, mene pored toga posebno raduje što tu ima dece koja studiraju i prirodne grupe nauka, imamo i medicinski fakultet i elektrotehnički, tako da mogu samo reći da su imali jako dobre učitelje i jako dobre nastavnike, čim su prirodnjaci stekli jednu odličnu veštinu govora i debatovanja. A sad, kad god dajem bilo kakve iskaze vezane za odnos tradicionalne učionice i online nastave, moja uloga u svemu tome je dvostruka. Ja sam s jedne strane roditelja, s druge strane učitelj i u stvari loše i rekoh s jedne strane i s druge. Mi u ovoj situaciji se nalazimo na istoj strani i pred nama su isti izazovi. Ako me pitate, ja ne mogu reći sad da postoji jasna razlika između ova dva tima i ko je bio apsolutno u pravu, a ko apsolutno nije. Ali ono što je moj stav je da deca svojim odrastanjem sada prate razvoj savremenih tehnologija. Kao mali se susreću sa tabletima, mobilnim telefonima i ovladavaju nekim osnovnim radnjama na veoma malom mladom uzrastu. I ovaj vid nastave je samo ubrzao, negde i usmerio te obuke u tom smislu. E sada, postoji jasna razlika i između osnovnoškolskog i srednjoškolskog uzrasta. Naročito onda gde je uloga roditelja u pitanju. Mi koji radimo sa mlađom decom ne možemo očekivati da dete zna da se snalazi lepo i u Wordu, da isprati PowerPoint i prezentaciju i slično, a to onda zahteva veće učešće roditelja. Roditelji su naravno, većina njih zaposlena i veoma teško uspeva da uskladi svoje poslovne obaveze sa privatnim. A onda mi tu prosvetni radnici trebamo biti dovoljno svesni da ne budemo pretenciozni u zahtevima. E kada su veće instance starosne u pitanju, deca su samostalnija, njihova komunikacija sa nastavnicima se ne odvija putem roditelja već samostalno, pa je u tom smislu negde i lakše odvijanje nastave. Tako da ja ne bih tu stvarala neki zid između tradicionalne učionice i online nastave. Što se tiče, malo pre neko od debatera rekao da će prosvetni radnici ostati bez posla jer snime jedan čas i to važi za vijek i vijekom. To je apsolutna zabluda. Ja sam 20 godina u obrazovanju i učionici i verujte, kad god uzmem prvake, krenem da pišem pripreme koje će mi značiti u sledećoj generaciji. Verovali ili ne, tolika je ekspanzija naučnih i tehnoloških dostignuća da ja retko šta mogu iz prethodne generacije da iskoristim jer pratim trendove dece i zahteve koji su sve veći i pred nama. Ja, ako me pitate kome dajem blagu prednost, ja blagu prednost dajem tradicionalnoj učionici, a razlog je taj što oni ni u jednom slučaju nisu osporili značaj tehnologije u savremenoj nastavi. Hvala vam. Hvala vam mnogo, Anđela, ne samo što ste dali glas, obrazložili ga, vi ste nam dali dobar uvid iz ličnog iskustva kako izgleda i svoje mišljenje donekle koje su prednosti mane jednog ili drugog. Hvala puno na tome. Bila je to Anđela Petrović, a mi ćemo čuti i Milana. Milan Petrović, ovdje imamo tako poduplavanje tih prezimena što je meni simpatično, ali se uvek brinem da nisam ja nešto. Nismo ni u kakvom srodstvu, koleginice. Vidim prvi put u svoje iskreno poštovanje. Lepo, lepo. Milane, prilike da čujemo vaš glas i vaš komentar.
Dok sam slušao koleginicu, bio sam skoro poubeđen sve do poslednje rečenice da će dati glas afirmativnom timu. Ja sam bio debater u Bori Stanković u Nišu i shvatio sam našu ulogu drugačije. Dakle, moj posao nije da kažem šta ja mislim da je od te dve stvari bolje, nego da ocenim vaše debatovanje. Jednom rečju da ispoštujemo to što ste vi rekli, a ne to što ja mislim, a mislim svašta. Ova debata je poprilično kontroverzna, zato što, mislim, ovo sad da pričam zbog ljudi koji ne znaju debatu tako dobro kao vi, a verovatno slušaju ovaj snimak, jer nekako se nadam da i EU Infokutak i vi želite da razumeju ljudi šta smo mi ovde radili. Dakle, kada se debatuje, posao afirmativnog tima je da odbrani nešto što je Ines fenomenalno ispričala na početku, sa jako dobrim argumentima i to jako velikim brojem argumenata koji se sad mogao rušiti i izazivati. Posao negativnog tima je samo jedan, da ih sruši, ništa više. I u tom smislu, odmah da kažem, za mene niste uspeli. Ova debata je kontroverzna zbog toga što negde afirmativni tim je morao da zastupa nešto što je društvena promena, a negativni tim je trebalo da samo kaže da je status quo u redu, dakle da je tradicionalna nastava već dobra. To je malo kontroverzno, obično su uloge drugačije napravljene. Čuli smo različite argumente, da je to pomoć porodici, više vremena, socijalni moment, manje ulaganje u obrazovanje, to jest manji novac koji treba potrošiti, veći kvalitet, dostupnost obrazovanja, što su različiti vrlo značajni socijalni argumenti. I na kraju ono što je meni fascinantno bilo, čak je uspela Ines da vam kaže to ostavlja mnogo vremena za sport i van nastavne aktivnosti, koje takođe čine život. I ono što mi je lepo, i pokazuje timsku stranu celog afirmativnog tima, je da su svi na početku, da kažem, drilovali jednom te istom rečenicom. Mi ne negiramo da deca moraju da se vide. Mi ne negiramo kompletnu potrebu tradicionalnog modela. Mi reformišemo, i to smo čuli kod drugog govornika, mi reformišemo u smeru online nastave, mi reformišemo, ali ne isključujemo, ne isključujemo, ne isključujemo. Na kraju smo čuli još neke dodatne argumente sa strane afirmativa u smislu to je sistem koji već postoji, znači negde daje rezultate, otvara mogućnost za personalizaciju i individualizaciju i iskreno i kao roditelju i kao nastavniku ja bih voleo da se neko mojim detetom više i detaljnije bavi. Prema njegovoj, kako da kažem, prema njegovim potrebama. Sad, ono što meni malo smetalo u celoj debati je što nije bilo više prilike za pitanja. Jednom rečju, samo afirmativni tim dozvoljavao da mu se postavljaju pitanja. Što je nekako, kako kažem, znak hrabrosti u debati, jer ako dozvolite da vas neko pita, vi dajete, vraćate svoje vreme drugom timu i dajete im pravo da vam ruše case. Ako mene pitate, negativ je isto imao mnogo prostora gde je mogao da se obruši na afirmativni tim. I ako mene, ono, po mom mišljenju, ajde sad da se ne ponavljam, glavnu poentu negativnog tima dala je Teodora sa tim da mi nismo uređeno društvo, mi imamo nekakve socijalne izazove, nasilja u školi i van škole, da imamo prosto potrebu da se socijalizujemo na neki drugačiji način. I to je možda bio ključni argument kojim je mogao da se ruši afirmativ. Naprosto, društvo nije spremno, tačka. Ali klinč nije bio tu, zato što je Luka vratio na opet vrlo opšte stvari i čini mi se razvodnio malo tu tezu. Čak i ovim pitanjem, da li ćemo sada da čuvamo, ne znam, norme profesora i koliko će oni platu da prime, i kako će sada da funkcioniše disciplina učenika i da li će učenici da biraju. To sve manje bitno od toga da mi želimo da deci ponudimo jedan socijalni kontekst u kome se dešava učenje. Debata je bila jako, jako lepa i aktivna, mislim na vrlo aktuelnu temu. I da skratim, iako sam već najavio, ja ću svoj glas dati afirmativnom timu. Hvala puno, Milane. Hvala vama. Hvala mnogo na ovom podučavanju o važnosti debate i nekim pravilima. Mislim da je značilo svima nama koji slušamo, bili vični tome ili ne.
Tako da, šta da kažem, Anđela glasala za negativni tim, Milan je glasao za afirmativni tim, imamo podjednako glasove, da, još uvek, dakle, ne znamo ko je pobedio, mislim, možda vi ne znate, možda ja ipak malo znam. Mi sabiramo glasove publike i eto kako to biva, ja sam sve vrijeme govorila, glasajte, možda vaš glas bude presudan, kad evo ga u finalu presudan glas publike, publika je glasala 9-5. Dakle, više glasova dobio je afirmativni tim. Mogu da kažem da finalista i pobednik je afirmativni tim, Ines, Urš i Pavle na Milanovu sreću su osvojili, osvojili finale, dakle, najbolji od najboljih. Jako mi je drago zbog vas. Čestitam vam. Ja ako mogu samo da čestitam i negativnom timu koji je stvarno odlično, ovaj, odlične i govorničke sposobnosti i lep timski rad. Dakle, mislim da su oni imali teži zadatak nego afirmativu, čini mi se, u ovoj situaciji. Nema šta, najbolji su svi. A naravno, čestitke pobednicima, potpuno zasluženo. Ovo jeste zaista šestoro najboljih, sve čestitke. I mi to na svaki način želimo da proslavimo, obeležimo. Zaista svaka čast. Finalnom debatom završavamo program Evropske škole debate za, mislim, ovu sezonu, organizacija EU Infocentru s podršku delegacije EU, saradnje sa debatnom akademskom mrežom, otvorenom komunikacijom. Naredne sezone svakako jedva čekamo da obrazujemo, kako to biva, još stotinak mladih debatera i debaterki. Vama želimo prijetan dan, želimo da nastavite da pratite sadržaj na stranici EU Srbiji i čestitam još jednom sjajnom afirmativnom timu i čestitam na ovoj svežoj turi znanja i ozbiljnih veština koje smo sa vama ispratili. Hvala svi. Milice, ja bih se još jednom zahvalila publici što nas je podržala i čestitala još jednom kolegama iz drugog tima, bili ste uspešni jako i još jednom kažem hvala publici. Jeste, hvala publici koja je glasala, svima stvarno koji su bili aktivni i to je evo očigledno baš puno značilo. Hvala na gledanju, pažnji i do sledećeg puta. Doviđenja. Prijetno. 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 Prijetno, hvala svima.